da ne zaboravite sve o čemu je Milena razgovarala sa Vesnom Pešić. Pogledajte u ekran i pročitajte ovu poruku. Nijedan hrišćanski narod nema u istoriji svoje ono što ima srpski narod, nema Kosovo. Baš da se ono učinjalo velikim narodom, ono je naša narodna Golgota. U isto vreme naše narodno vaskrsenje, duhovno i moralno. Ovo je poruka svetog vladike Nikolaja, a ovo je insert iz filma mog gosta, Hadži Aleksandra Đurovića. Mnogo hvala što ste ovde. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala vama na pozivu. Potresena sam još uvek, prošlo je 20 sati od kad sam prvi put pogledala film čiji ste autor. Vi idite, ja neću, i vi ste ga juče pogledali posle nekoliko godina. Čovek mora da bude spreman za to, zar ne? Pa da, to je kada me pitaju ljudi kao gde mogu da pogledaju, ja kad im pošaljem, kažem ne, da znate da to nije ono film za uskokice i da zaista, eto, čovjek mora da nekako bude i sam spreman i da nekako dođe neki određen trenutak za takve teme i ono što je nešto nemilo, a čega se, nažalost, moramo sećati. Tako da, eto, kad se onako sa neke distance pogleda, nažalost, neke stvari su iste, neke stvari nisu iste, nekih ljudi više nema i nekako, eto, prva stvar koju moram kažem na tog filma ne bi bilo bez blaženopočivšeg mitropolita Amfilohija, bez njegovog blagoslova i njegove ideje. Sećam se 2014. ove godine kada sam prišao posle jedne premijere u Narodnom pozorištu i izašao sam sa predlogom da uradim film o njemu. I on je onako malo zastao i kaže, neka, kaže, ima još vremena da se radi film o meni, ali, kaže, ima jedna priča o kojoj treba da napraviš filmom. Znaš li ko je Miloš Ćirković? I tako sam krenuo, onda sam pročitao njegove knjige, Ljetopis novog kosovskog raspeća i na osnovu tih knjiga, dakle, nastao film Vidite, ja neću. I eto sad, posle toliko godina i posle gubitka našeg, da kažem, mitropolita, nekako, tek sad ja imam neku svest koliko je zapravo značajno to što sam uspio da napravim i da toga filma to ne bi bilo, dakle, bez tog blagoslova. I duh i trag vremena ostaje zapisan. Za one koji ne znaju, ko je Miloš? Miloš je, kako ga nazivaju, poslednji srpski heroj, odnosno vitez, koji je, dakle, nakon sporazuma i potpisivanja, dakle, nakon odstupanja naše vojske 99. godine sa Kosova, krenuo sa svojom porodicom put Kraljeva. Oni su se svi tamo smestili i on je rekao svojima, odnosno majci svoj, da je zaboravio nešto kod kuće, da mora da se vrati samo da uzme, znajući da odlazi, dakle, da se ne vrati. I on se zabarikadirao, dakle, u svoju rodnu kuću u Bijelom Polju, pored Peći, i odatle je branio sam celo selo od najezde terorista OVK. I tamo je nestao, dakle, to je, što kaže, ostaje onako u legendi, što bi se reklo, i to je zaista jedan čin koji vredi da se pamti, kao što imamo mnoge druge naše heroje. Zaista nekako kad pričate iz ove perspektive i kažete da je to bilo pre 20 godina, da to nije bilo pre 200 godina, zaista je nekako i dalje neverovatno da takvi ljudi i danas postoje, i zahvaljujući takvim ljudima, mislim da taj duh koji mi imamo i duh koji učemo od predaka, da kažem još od kosovskog boja, dakle da će samo taj duh uspeti da sačuva Kosovo i Metohiju u našem okrilju. To je duh dvojice Miloša. Vi blagim rečima, ali i oštrim crkvenih velikodostojnika sa kojima razgovarate i zahvaljujući kojima film nastaje. Imate tu paralelu o Milošu i Milošu. Pa tako je. Nekako ja mislim da to nama treba da bude primer ne samo u toj vrsti, naravno, čina koji bio, dakle, čin u ratnim okolnostima, ali ta naša borba ne treba da prestane. Ta borba je nešto što treba da traje i ja se, eto, kao umetnik borim time što sam napravio taj film. Neko će se boriti tako što će napraviti pesmu, neko će napraviti sliku. Znači, sve nešto što je do nas i što mi možemo da uradimo u očuvanju tog sećanja i prosto nezaborava, dakle, i kulturno nasleđu i tradiciji, zaista
to je maksimum koji možemo i eto upravo sada nekako kada sve ono za što se mitropolit borio, posebno na Kosovu, posebno i u Crnoj Gori, svih njegovih 30 godina, dakle, vladičanskog, dakle, rada, da kažem, nas je naučilo kojim putem treba da idemo i da ne zaboravimo sve to zašto se on, da kažem, i žrtvovao. I baš sam skoro pročitao jedan lep citat, kaže, kada je mitropolit bio u Grčkoj, kada je završio, dakle, školovanje, poslao je pismo ocu Justinu i rekao, znate, ja bih ostao, razmišljam da li da ostanem u Hilandaru. I otac Justin mu je rekao, kaže, ne, vratite se, vaše mesto je ovde, pa kako vama, tako i nama. I zaista, eto, ceo život je posvetio tome i zaista mislim da je to onako jedan uzor i da, naravno, teško je doći do tih, biti tako veliki i prosto imati toliku snagu i volju, ali nekako mislim da je to zaista jedan od primera koji treba da sledimo. Brojna su svedočenja i sećanja na mitropolita Amfilohija. Jedan od onih koje pamtim su juče izrečeni da se čovek rađa dok se svi oko njega smeju, a on plače, a onda je misija života, ako je tako možemo nazvati to, da se odlazi u radosti, a da su drugi tužni. Pa tako je. Da, ja sam pomislio, kad sam čuo dakle, tu vest, imao sam podeljeno osjećanje. Da kažem, prvo osjećanje je bilo naravno da mi je jako žao i iz te perspektive da se ja pitam, mogu bi čovjek da živi još 300 godina, da bude tu sa nama i da nam bude duhovna potpora. Ali s druge strane, i radostan sam bio znajući šta je on sve uradio i znajući koliko je on bio umoran i da kažem, eto nekako, đedo, sada ćeš se odmoriti konačno, a na nama ostaje dakle, njegov amanet da nastavimo to što je on započeo. Kakav je vaš lični amanet u vezi sa njim? Đedove tople ruke, to je jedan od naslova u politici. Je li bio i vaš putevoditelj, intiman, jest, vaše porodice? Jeste, da. Imali smo zaista tu veliku, ja sam se kaže, zahvalan Bogu što nam ga je poslao, što smo živjeli u njegovom vremenu, što sam imao čast da ga poznajem, što sam dobio blagoslov dakle, da uradim i taj film. Žao mi je što nisam uradio i taj film o njemu, ali što kaže, eto, bit će prilike čak i bez njega u tom filmu, ali zaista ta energija koju je on imao i ta prosto dobrota, nikad neću zaboraviti prvi put kada sam završio film i kada sam otišao na Cetinje da mu pokažem. Sedeli smo tako kasno u noć i odgledali smo film i onda je on ovako pogledao i rekao, dobro, ovo je lepo, bit će, kaže, nešto od tebe. I otišao da spava. Ja sad meni sad ništa nije jasno, prosto kako je to odgovor na ceo film. A priča mi jedan monah koji je tu bio, dakle, koji je njemu tamo pomagao, kaže, da znaš, ovo ti je najveći kompliment, kaže, on vrlo retko kaže nekom da je nešto dobro. Tako da onda sam, kaže, bio spokojan i eto sve kasnije kako je išlo sa tim filmom, zaista ja sam ga izveštavao i gde su sve bile projekcije i eto, gde god je on išao, išao i taj film i zaista, eto, to je nekako jedan, drago mi je da sam bio deo te misije. Jesu li i majka Miloša je preminula mnogo aktera, glumaca, uslovno rečeno, ili svedoka vremena o kojima film govori je blaženo počivši? Pa da, eto, nekako, prva je, nedavno nakon filma je preminula Mati Fevronija iz Pećke Patrijaršije, potom naravno i eto, majka Miloša Ćirkovića i sad mitropolit. Nekako, kad tako vidite kako odlaze jedan po jedan, onako, zaista divni ljudi, nekako ste srećni što ste imali priliku da sa njima provedete neko vreme, da čujete prosto ta svedočenja, da se to zabeleži. I zaista uvek nekako, eto, ražalostan sinoć, kad je završeno emitovanje filma, pozvala me Svetlana Stević, koja je, dakle, pevala ove pesme i kaže, tek sad, kaže, kada sam ponovo pogledala i pošto je, dakle, verzija pesme sa kojom se završava, dakle, Ječom Žanjela Kosovka devojka, to je verzija koju je pisao Mitropolit i ona je to otpevala i kaže, jako mi drago što smo to snimili i što je to ostalo, dakle, ta verzija koju on voleo, dakle, da se baš njome završi. I zaista, eto, to će ostati kao jedna večna uspomena
I zbog toga ja ovaj stalno se trujem. Mi smo i film je dostupan dakle na YouTube kanalu besplatno da se gleda, ima prevod na nekoliko svetskih jezika i zaista eto ovaj prosto mislim da je dobro da se s vremena na vreme podsetimo njega i da nekako i naši ljudi u dijaspori i nove generacije koje tek sad dolaze, koje ne znaju zapravo ni o čemu se radi, ni ko su ti ljudi, ni dakle, kroz šta smo prošli, mislim da će njima ostati dakle, taj lik mitropolita urezan i svega toga što je on uradio. Meni je srce zaigralo, igralo je sve vreme, posebno je zaigralo kad na Odevnoj špici vidim zahvalnost i studiju B. Urednica gradskog programa je u poruci ljubavi koju daje nakon vesti da je preminuo mitropolit Amfilohije, kaže da očekuje da će neki nebeski hor pevati tu pesmu. Koje reči te pesme su za vas i za njega najpotresnije? Pa, dakle, ta pesma onako ima tu setu, a ima to nadanje koje je na kraju. Dakle, to da zapravo, kao što i kaže mitropolit na samom kraju filma, dakle, to nije beznađe, nego nadanje i to je ono što nas deli kao hrišćane i kao pravoslavce i u najtežim trenucima i nekako sa tom dozom dakle, sete i nade da će se sve to, sve te nepravde koje doživljavamo i koje smo doživjeli nekako ispraviti, da li na ovom ili na onom svetu, to su nekako te reči utehe i zapravo i sa tim rečima je nešto što meni ostaje i dakle, odzvanja mi i što mi je dakle, bilo prvo na pameti kada sam čuo dakle, da je mitropolit preminuo, upravo ta nada da on nije umro. On će ostati živ u našem sećanju, ostaće živ u ovome što radimo, u svom delu koje je ostavio za sobom, koje je ogromno, u tom hramu koji je podigao, dakle, zaista i u 600 drugih obnovljenih crkava i nekako, zaista mislim da njegove reči ne mogu da se zaborave. Ulivo li vam nadu fotografija poput ove ili videozapisi poput oni koji smo juče gledali o vernom, odnosno verujućem narodu koji ga ispraća hiljadama ili u hiljadama se broje. Evo kako to izgleda. Da, pa prva slika koju sam ja video jeste bila ona u kliničkom centru, dakle kada su izašli medicinski radnici da ga isprate i to je onako, da kažem, i potresno i lepo i zaista to samo govori o tome koliko je tek ćemo u stvari videti mi koliko je taj čovjek bio i koliko je uradio i koliko je bio bitan i zaista te slike su predivne i mislim da će zaista ostati, to je nešto što je zaista nezaboravno, prosto sve to što je on uspio da uradi i sa litijama i da prosto probudi taj narod, zaista mislim da je to nešto što će svako od nas pamtiti i drago mi kad vidim i da dolaze ljudi sa decom, dakle ta deca su te nove generacije koje će ostati, na kojima će ostati taj amanet i u koje će prenositi to sećanje. Brojne su kontroverze bile, kontroverze u vezi sa njegovim imenom. Čini se da se neka nova tumačenja i novi uvidi u to šta je za života činio tek sada na pravi način tumače. Pa jeste, mislim da, znate kako, ta borba koju je on vodio je borba ne samo duhovna, nego i, nažalost, politička. I kada, znate kako je, kad se bavite i kad se dodirnete politike, na bilo koji način tu ste prosto meta. I zaista, nekako, kada vidite s druge strane da koliko su njega muslimani poštovali, koliko čak i, dakle, i kada smo pričali mi tokom filma, kada smo radili, dakle, koliko on bio poštovan na Kosovu, prosto da ne pričamo međunarodnim, dakle, uopšte, u celom pravoslavlju. Mi u Rusiji i u svim pravoslavnim zemljama u Grčkoj, veliki posao koji radi u Argentini, odnosno u Južnoj Americi. Dakle, nekako, kada vidite to sve sa jedne strane i onda vidite sa druge strane te neke druge, da ne kažem, ružne stvari koje neko prebaci, da kažem, takvom čoveku, shvatite koliko su te stvari zapravo nebitne. Ali ne moramo do Argentine, dovoljno je da odemo do Dorćola i do 2004. Muftija poručuje da je mitropolit bio tu u noći kada je mogla da nestane naša džamija. Da. Pa, znate kako, ja zaista, eto, kao svako ko je iole razuman čovjek i zaista vernik, on poštuje pre svega, naravno, voli svoje i poštuje svoje, ali poštuje i tuđe. I zaista,
ta vrsta politizacije i pravljenja tih podela i sukoba je potpuno besmislena. Mislim, naravno, pola sveta vekovima na tome opstaje i na tome se dobijaju politički poeni i skreće se sa nekih mnogo bitnijih tema, ali zaista ono što sam videla i u mom filmu je dakle da su Albanci bili, puno Albanaca je bilo tu koje je pomagalo Srbima. Dakle, puno muslimana, zaista, eto, relativno, skoro sa mitropolitovim blagoslovom sam bio i u Skadru sa majkom, dakle, tamo je bila promovisana knjiga njena i onda vidite kako žive ti tamo ljudi koji su okruženi zapravo Albancima više i koji naši ljudi koji su tamo i kako oni žive i kako vrstu pritiska, da kažem, imaju. I onda nekako mi iz svoje pozicije ovde sedeći u Beogradu i sedeći onako u nekim lagodnijim uslovima, setim se uvijek ovih reči patrijarha koji kaže da, dakle, da je srpski narod na Kosovu možda najugroženiji ikada u našoj istoriji. Dakle, bio i ti ljudi koji danas tamo žive su zaista hrabri i nekako sve to što je i mitropolit uspeo da zaštiti, počevši od našeg kulturnog nasljeđa i crkava i naroda, to je nekako ono što on radio inače. Znači, on nije dozvolio ni da se ruši tuđe, ali nije dao ni na naše. I ako bismo se setili reći blaženopočivšeg patrijarha Pavla o tome da budemo ljudi, onda bi beskreno korisna mogla da bude priča iz vašeg filma o tome šta znači biti čovek kad nekoga koga volimo udaramo šamarom da bismo mu spasili život, a taj neko zbog šoka i ne prepoznaje da smo to mi, da smo prijatelj. Da. Pa to može, dakle, da se tumači kao metafora u najlepšem smislu toga. Dakle, zaista, znam, eto, iz nekih priča i tako kažu da je i mitropolit bio strog, da se kaže, ali ta njegova strogoća je dolazila upravo iz te želje da se nešto dobro napravi. Jer nekako znamo i sami da ljude kad pustite malo da oni tako, što kaže, mogu da zalutaju i nekako i pastir mora da, jel, potera kera na ovce da bi ih sačuvao od vuka. Tako da u tom smislu zaista je nešto što će istorija pokazati i vreme kako bude se, dakle, kako se budemo sećali i kako se budemo distancirali od nekih dnevno-političkih stvari i prolaznih, ostaće to, dakle, što je večno, a to je to sećanje na sve ono što je dobro i lepo. Mnogo hvala što ste deo vremena izdvojili, što ste preneli snažne i vrlo upečatljive utiske o vremenu u kome smo imali sreću da budemo savremenici. Hvala vam. Hvala mnogo. Hadži Aleksandar Đurović, reditelj i scenarista Ne grešimo filma Idite, ja sigurno, vi idite, ja sigurno neću, bio je naš gost i ovo su bila sećanja. Danas će mitropolit biti sahranjen i vidjet ćete sve te izveštaje na svakoj od televizije u Srbiji i Crnoj Gori. Kratka pauza.